Pozdrav svima, ja sam Sarpi, vi ste na kanalu Sarpi TV. Ne znam kako vi podnosite ovu promjenu vremena. Ja sam bukvalno imam osjećaj da sam iz gaća uleteo u jaknu. Tako je hladno i tako je odvratno. Petak je veče i tamo sam mislio da prođe još jedna nedelja bez nekog novog telefona, ali sam nabavio za sve nas Google Pixel 9. Nije ona momačka boja kod mog prijatelja, samo tehnike, ovom prilikom pozdrav za njega. Nabavio sam ovu, kako je oni zovu, Winter Green, znači zimsku zelenu. Za vas koji ne pratite to, čisto vam pokažem pakovanje Google Pixela. Znači, malo je drugačija kutija, onako bedna za sve pare, kao nekad, vi stariji ako se sjećate Xiaomi što ima one eko kutije, tako i ova. Poprilično je odvratna, unutra ljudi nema ništa. Ima samo ovaj kabel za punjenje USB Type-C s obe strane, imaju one njihove bespotrebna uputstva i iglica za vađenje sima. Čak nemaju ni onaj adapter što su nekada imali, onaj OTG adapter. Ja nisam ljubitelj Google Pixel telefona bio dok nisam nabavio Google Pixel 8. Pravo da vam kažem iskreno, ako niste gledali, imate u gornjem desnom uglu, taj telefon me oduševio. Pošto ja nosim kao primarni telefon ovaj S23. Hoću da mu dam šansu u narednih par dana da vidim da li imam nekog razloga da pređem na Pixel 9. Najviše zato što su slični ovako po veličinama. Google Pixel, kao što vidite, je samo viši telefon. Malo viši telefon. Debljina je tu negdje otprilike, ali mi se sviđa taj premium osjećaj u ruci. Sad ćemo da vidimo kakve su kamere i kako će da se pokaže na testu kod mene. Ali realnost mi govori, nemoj, jesi lud, zašto da pređeš? Ovo je 300 i nešto evra skuplji telefon od mog Samsunga S23. Šta znam, ali kada bi čovjek realno razmišljao, nikada sebi ne bi ništa novo kupio. On jednostavno nude 7 godina ažuriranja. Ja naravno sigurno neću da ga nosim 7 godina, ako ga budem nosio par mjeseci to će biti top. Ako vas zanima gdje sam kupio ovog Google Pixela, kupio sam kod Nevene iz Trstenika, već dugo vremena pratim taj nalog na kupujem prodajem. Najpovoljnije cene mobilnih telefona i jednostavno morao sam da rizikujem i zbog vas i zbog mene, čisto to je da vidim i kakav je prodavac sa kupujem prodajem. Pravo da vam kažem, ja sam se jako prijatno iznenadio zato što te cene koje stvarno stoje kod njih na kupujem prodajem su stvarno realne cene. I skroz ispravna priča, narednih par dana stvarno ću da ga pokidam i da vidim stvarno da li vredi preći na taj Pixel 9. Iako znam da mnoge stvari na Samsungu S23 su bolje nego na Pixelu, to je to prebacivanje sa senzora na senzor, ima moćniji čip, to je 100%, ali premium neki osjećaj u ruci ovog Samsunga i ovog Pixela, to je nešto, ne mogu to da vam objasnim, taj osjećaj, taj dojam u ruci, pa možda i ova boja prevagne kod mog demona. Sačekat ću ja sam par dana i mene lično zanima da li ću zadržati ovaj Pixel 9 kao moj primarni telefon. Pravo da vam kažem, ovaj Samsung S23 meni ekstra radi posao, ali jednostavno zasiti se čovjek, pogotovo ja, nosim ga više od pola godine, tako da ne znam šta više me privlači kod njega. Jednostavno, ako mi se ne bude svidao Pixel, ide na oglase, ostaje Samsung, tako da narednih par dana dušu vadim u ovom telefonu kao i svakom drugom, kidam ga najstrašnije moguće i očekujte tamo početkom sljedeće nedelje realnu recenziju ovog Pixela 9. Napišite dole u komentarima šta želite da vam pokažem na ovom Pixelu, znači ono što vam samo tehnika nije pokazao ili što niste vidjeli na nekim drugim YouTube kanalima, dole pišite mi u komentarima šta konkretno bi volili da vam pokažem na ovom telefonu. Ako ste slučajno uleteli na ovaj kanal, zapratite ovaj kanal za još ovog kontenta, lupite like, podelite ovaj video, tako pomožete rad moga kanala. Vidimo se, ljubi vas brat.